Zorana Milić sasvim zasluženo proglašen igračicom utakmice, 9 golova, najbolji odbrani u napadu. Zorana, sve čestitke, ubedljiva pobeda, pa najpraštiji mantar utakmice. Hvala vam na tom priznanju i vama ljudima koji su gledali. Pa ništa, ja bih prvo da se zahvalim igračicama Pirota na fair i korektnoj igri, zaista je bilo fair sa njihove strane. Mislim da smo mi u večeras bili ubedljivi, došli smo u toj nameri da pobedimo i zaista smo se tako i pripremali cijele nedelje i mi imamo neki cilj, to je ulazak u Super A ligu i jednostavno idemo korak po korak. Mislim da je ovo trenutno posle osvajanja kupa koji je bio veliki uspeh za nas, ovo je jedan korak napred ka toj Super A ligi, mislim da će u narednom periodu sve da ide tako. Ja bih se još jednom zahvalila i publici, bili su super i to je to što mi da kažem. Hvala i mnogo sreće u daljem radu. Hvala puno.